Nema. Dosta! Nema dosta. I S Milana, Terzom nema dosta. čuti! S Terzom nema dosta. Čuti! Pre 2 sata, čuti! I? Čuti! Ne. Čuti! Šta čuti? Pre 2 sata. Šta čuti? Čuti! Pre 2 sata. Si I priča. Milana, čuti! I Milana i Caki su gledali šta su trebali. Čuti! Gledala si ja. Gledali Milana, Caki, tvoj tata i moja I? mama. A šta sad gledaju? Sad gledaju nas. Kako ljubomorišemo jednu drugu. Ja ne ljubomorišem. Dobro, ja ljubomorišem tebe jer te volim. Vole jedan. A što ljubomoriš? Zato što te volim. Tebe gleda ili mene gleda? Vole. Tebe gleda? Vole. Tebe gleda? Vole, Možda je volim lesbijka, te. tebe gleda? Vole, volim te. Nema, to Sve mi smeta. ne postoji. Sve mi smeta. Volim te. Razumeš, vole? Meni to ne treba. Meni smeta. Meni to ne treba. Meni smeta, boli me kurac što ti treba, što ti ne treba. Ne treba meni takva Ja devojka. znam ko nas gleda. Ne treba meni takva devojka. Ne treba meni. Aj čuti malo, aj čuti. Neću, ne. Nemoj, šta si bio sve toliko da brbljaš? Čuti malo. Možda da čutiš malo? Ti si jedan najveći blam koji postoji. Ti si najveći blam. Ti meni pričaš nešto.